Evo ga jedan snimak sa ove budale sa pristaništa sa doka u mjestu Uranopolis, odakle ćemo da za pola sata da krenemo na Svetu Goru. Ovo je taj Uranopolis. Solce neko preko zime, nigde ne žive duše. Milion mačaka, nekih mačkova ima. Prate me tu. Odlično za pecanje, lepa voda, čista voda. Tako da rano je sad jutro, lepo vreme, 15 stepeni, mirno more, bit će lepo za trajekt. Eno ga jedan trajekt što ide za Svetu Goru. Evo ga, brzi neki čamac, ne znam šta je. Taj je već krenuo. Ovi jedni naši su krenuli sa tim jednim ujutru, a mi idemo s ovim jednim kasnije, pa smo malo duže ispavali. I tako. To je to.